Do reči i moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite prvogodišnju sezonsku hroniku Salona knjige i grafike. Dakle, 24. Salon knjige i grafike je sinoć otvoren ovde u sportskoj dvorani K i zaista mogli smo da uživamo u promociji Danice Vukićević, ovogodišnje dobitnice Ninove nagrade za roman godine. Vi ste sinoć mogli da pratite u našem programu i direktan prenos svečanog otvaranja. Danas ćete vidjeti kako je izgledala i njena promocija. Naravno, od i ove godine organizator je obezbedio nagrade i za sve posetioce Salona knjige i grafike, tako da ćete u okviru naše emisije moći da vidite i ko su najsrećniji dnevni dobitnici nagrada na Salonu knjige i grafike. A centralno mesto današnjeg dana bilo je posvećeno promociji dela Vlade Arsića, jednog jako poznatog srpskog savremenog pisca koji, kako smo saznali, je jedan od najčitanijih autora u Pirotskoj biblioteci, pa su se upravo organizatori i zbog toga odlučili da ga pozovu. Zaista dosta razloga da večeras ostanete sa nama. Dakle, današnju hroniku počinjemo pričom o ovogodišnjoj dobitnici Ninove nagrade za roman godine. Danica Vukićević je laureat ove godine, 69. dobitnik jedne od najvrednijih književnih nagrada u Srbiji. Ona je sinoć predstavila svoj roman Unutrašnje more, za koji je dobila nagradu. Pa evo, pogledajte kako je sve to izgledalo. Dobroveče. Pre svega, hvala zato što ste došli na prvu ovogodišnju promociju u okviru 24. Salona knjige i grafike. Kao što i sami znate, organizator Salona knjige i grafike je Dom kulture uz pomoć Narodne biblioteke iz našeg grada i uvek se organizatori trude da organizuju knjižne večeri koje zaista predstavljaju, čini mi se, dobar presek svega onoga što se dešava na srpskoj književnoj sceni. I ovoga puta zaista imali smo veliko zadovoljstvo da Danica Vukićević otvori ovogodišnji Salon knjige i grafike. Pretpostavljam da i sami znate da je Danica Vukićević ovogodišnji dobitnik 69. Ninove nagrade. Radi se o jednom jako interesantnom delu, Unutrašnje more. Prilično se pričalo o tome da li je ovo zapravo roman, da li je mogao da se uđe u konkurenciju. I ono što je sa našom večerašnjim gošćom, želim da počnem da pričam o tome. Prvi put u istoriji Ninove nagrade desilo se to da dve godine za redom dobitnice Ninove nagrade budu zapravo žene, vi sami spisateljice, da. Vi sami kažete da ste jako ponosni što ste spisateljica. Prošle godine Milena Marković, ove godine vi. Kako gledate na to? Dobroveče. Hvala što ste me pozvali. I sad smo nas dvoje razmatrali da li je to prva promocija, pošto sam dobila Nina, jeste. Tako da, ovo je početak. Da. Ponosna sam zato što smo to zaredom. Sama činjenica da se to toliko ističe, ipak nešto govori. Znači da nešto nije u redu. Zašto je to toliko čudno? Mislim da je to sasvim u redu. I negde sam nekom intervju rekla već, reći ću i sad, pošto ću ja sledeće godine narednom dobitniku, 70. kao što je Milena meni predala, tako ću ja predati nekome. I bilo bi super da to bude spisateljica. To bi onda već bilo normalno. Svi će se navići. Kada pričamo o tome, i sama dela, dakle, i deca Milene Marković i Unutrašnje more su poprilično drugačije i na osnovu same strukture u odnosu na sve ono što je ranije Nin predstavljao kao glavni roman. Ono što je Milena Marković radila, to je zapravo na neki način možda i poema zapravo. Pa postoji to, ima, mislim, moj njen slučaj, tako da kažem, u književnom smislu, naravno, nije toliko neobičan. Mislim da se preterano to naglašava, jer mislim da im je neobičnije što obe dolazimo iz poezije. To je kao nešto. Mada i Milena ne piše samo poeziju i ja isto ne pišem samo poeziju. A čak i da smo pisali obe samo poeziju,
to je sasvim u redu, to vam se baš preporučuje. Velika dela nastaju zapravo na osnovu tog iskusnog poetskog izraza i najbolji delovi najboljih romana su oni poetski, recimo. I ima, kada se, možda je pitanje navike čitalačke, ljudi imaju neka očekivanja. Znači, ovo je roman. Šta knjigu čini romanom? Šta knjigu čini to? Poemom? Postoje pesnici koji pišu kao da pišu priče, pa se od toga ne pravi neka velika galama. Znači, to se zove ta narativna poezija, recimo. Nije, postoje zaista pesnici koji nisu lirični, recimo. I onda bi to moglo da bude kao neko epsko delo. A znamo da je roman epsko delo. I po mnogim elementima, moja knjiga koju ja moram da branim, ali neće braniti ne književnim sredstvima, ona sama govori o sebi. Ona ima, znači, dovoljno elemenata da bude proglašena romanom i vrlo važna stvar koju niko nije primetio, a to je da ja sebe nisam proglasila dobitnicom, ja sebe nisam proglasila autorkom toga i toga, to je, znači, neko video tako. Mislim da je to isto jako važno u celoj stvari, to niko ne spominje. Kao da sam ja došla nijotkuda i rekla, a sada, evo jedan roman i evo jedan Ninova nagrada. Znači, postoji neki proces, nešto je prethodilo tom imenovanju koje zaista nije poteklo od mene. To je važno, a to kao da niko ne primećuje, isti slučaj i sa njom. A mislim da je istorijatu Ninove nagrade bilo jako mnogo takozvanih kontroverzi, već je neko o tome priča, ja ne smatram da postoji ikakva kontroverza ovde, sem zlobnih komentara koji su deo priče, to je sve normalno, i znači od, na primer, 100, ne znam kakvih izjava ili šta znam čega, ako su dve ili tri bile dramatično zlobne, one su doprinele da to bude kontroverzno, ja ne mislim da to bilo koju knjigu čini kontroverzno, to je više nekim senzacionalistički, neki tako stil koji se tiče pre svega žute štampe, a ne ozbiljnog razgovora o književnosti. Kada već pričamo o tome i zapravo o čitavoj toj formi, Bob Dylan je pre par godina dobio Nobel, a mi smo pričali o muzici, koja je veoma važna, o čitavoj toj priči. Pesme Boba Dilana mogu se smatrati zapravo pričama i... Apsolutno. On je autor, znači on je, šta može čovjek za njega da kaže? Znači on je ikona, ajde sad ne malo mi da se tu se pravimo pametni, ali šta da kažemo, šta on sve radi? Znači ne samo što peva i stalno menja na svoj glas, ne samo što svira nosu harmoniku, ne samo, on piše te svoje pesme, te svoje priče, jedna od poslednjih njegovih pesama, šta je? Koja traje 20 minuta. Da, mi možemo uvijek da diskutujemo o književnoj formi, ali znači jako je važno da se držimo književnosti. Književnost pre svega. A on kao autor, znači njega možemo nazvati autorom. On je autor. Tako da, između ostalog, znači kada ulazite u neki svet, ja nisam došla, a čak i da sam došla, iz nekog drugog sveta kome ja nešto delujem, a moj svet je književnost. Ja dolazim iz književnosti u književnost i nije to toliko nešto neobično. Na mnogo primjera u istoriji književnosti tog lutanja, sad kad smo dolazili iz Zavča, ja sam baš pričao o Bernhardu, on je stručan, tako reći, za Bernharda, i on kaže, Bernhard je pisao poeziju, Bertolt Brecht je pisao poeziju. Jako mnogo književnika, sad ja neću pominjem velike imena da ne bude pretenciozna, ali vi uglavnom svi znate da postoji jako, jako mnogo tih prelazaka. Postoje čak i čitav žanr koji se zove crossover. Ne zna se šta je. Mislim, važno je da je to književno opravdano štivo, da ima svoju vrednost književno. Mislim da je to ključno. Ovo sam vas pitao, malo pre sam pomenuo Dilana, zato što vi već na samom početku vaše knjige pominjate Tausa Van Zanta, koji je meni jedan od zaista najdražih autora koji postoji. Pominjate Žikicu Simića, ljude koji zaista su afirmisali taj neki
otpadnički način razmišljam, ako mogu da upotrebim taj termin, i tu zaista nije bitno da li je to muškog ili ženskog roda. Inače, u svetu muzike žene se mnogo komotnije osjećaju, iz nekog razloga, mislim da možemo svi da nastupimo iz kog, tu im je bilo dozvoljeno. Znači, čak i u doba najcrnije segregacije u Americi, crne umetnice, koje su bile zaista velikanke, imale su pristup sceni. Sad, pod strašnim uslovima, o tome je pričala Ella Fitzgerald, da je doživljavala neverovatne te rasističke ispade, jako ne bila cenjena kao to, kao nju su tretirali veoma, veoma loše. I sad, toga se niko ne, o tome se sada nema šta da se priča. A ona je pričala da u nekoj sali koja je imala nastupe, da nisu hteli da je dozvolu tu da, ne znam pod kojim ustajem ili nešto su ih i bedno plaćali. Te, zaista su velikanke muzičke scene, Ma Rainey, ona i tako dalje. Sad Ella je, Ella Fitzgerald, šta to imamo da pričamo. Međutim, dok Ella nije postala Ella, ono sad što je, ona je trpela neverovatno šikaniranje kao osoba i kao umetnica i ispričala jednu stvar za radio koja nikada nije objavljena, ta stvar nigde nije objavljena, a to je da je nju podržavala Marilyn Monroe koja je sedela u publici i ona je rekla tom gazdi, ja neću, ako ona ne bude pevala svako veče, ljudi su dolazili zbog Marilyn Monroe, i onda ona rekla, ne, ne, ja neću dolaziti, ona je nju podržavala. Naprimjer, to se ne zna. To su te neke strašne godine i to sad sve zna da je jednostavno. Sada, ovo, kao, sa nama dvema, uopšte ne mislim da je nešto spektakularno. Spektakularno je, njena knjiga je fantastična, ja ne mogu ništa da kažem za svoje, naravno. Tako da je to u redu, to neka javnost, knjižena, oceni. Ja moram da pričam da sam nekako odmah posle vaše knjige kada sam čitao, i to je meni bila prva asocijacija, ali nekad se pogode stvari, pa neke knjige vam dođu pod ruku, što bi se... Tako je u životu, sve pa, dođe kad treba da dođe. Da. Čitao sam poslednje delo, nažalost poslednje delo Sema Sheparda, koji je preminuo prošle godine i koji, Sam Shepard, gledalac iz prvog reda, je njegov roman koji je objavila Geopoetika, i to se smatra romanom. I to je zapravo, čini mi se, najsličnija knjiga koju sam uspeo da... Pa hvala na tome, to je sugestija u posmatranju. Tako da, ako bi trebalo da se brani, a nisam baš nešto raspoložena da branim uopšte, mislim, to, da li je to roman, znači, ključna stvar, to je kao sa Dišanom i Pisoarom, to je artefakt. A sad, to je artefakt, i to ima strukturu, ima epske momente i nema klasičnu naraciju, nema junake, nisu mi potrebni, nisu mi bili potrebni. Mislim, ima ih mnoštvo, nema... To ste da kažem, voli, zapravo da, ima mnogo ima junaka. Ima mnoštvo i to je, znači, ne mora nužno da postoji ta neka linija kako bi čitaocu mi olakšali. Smatram da je jako dobra stvar da čitaoc bude angažovan. I ja sam u nekom trenutku, ne znam, kad sam završila knjigu, i onda sedim uveč u kuhinji i pišem dnevnik, i onako mi sine kaže, pa ovo je otvoreno, svako može da dopisuje. I ja zaista to mislim, mislim da je to važno svojstvo ove knjige, a to je da zaista u čitanju, u aktivnom i u prepuštanju, mislim da je potreban neki napor da se uđe, ali kada se uđe, onda ljudi mogu da dopisuju. I ja sam zaista stekla neke tako da, odjeke, te recepcijski jako dobre. Ne znam, rekla mi jedna prijateljica koja je spisateljica, ona kaže, znaš, i ja drobim pasulj kad jedem. To je banalno i to nije, ali to su neke stvari koje se tiču i života i literature, znači nije potrebno da sve bude udaljeno od nas, da bi se mi to poštovali. Ja baš mislim suprotno, da stvari treba da idu ka nama i mi ka njima i da se tu negdje susrećemo i da je to ta neka zajednički posao oko čitanja, oko učestvovanja. Rekli ste, nema junaka, ja zapravo mislim da ima puno junaka. Ali koliko su junaci važni za percepciju nekog umetnika, dakle, ljudi na koje mi želimo da se ugledamo, da... A heroji našeg života. Da. Pa svako dan sam heroj svog života, to je fantastično. I
oni nam ovdje daju nekako, to ćete čuti od mnogih ljudi, od umetnika recimo, kao mislio na tu i tu osobu, umetnika, drže sliku, drže, mislim, na primjer, muzičari, ne znam, drže Pogorelić, drže Mozart, šta već, i onda ti to nekako ti daje snagu, a mi najčešće imamo pogrešnu percepciju o kome reč. Znači, ta neka greška u doživljaju je takođe važna. Znači, to verovatno nema nikakve veze sa tim umetnikom, to tvoje izvođenje, ali to ti nekako daje snagu. Znači, uopšte nije važno da se bilo šta podudari, važno je kako mi to interiorizujemo i to nam daje snagu u životu. Mislim da je to snaga umetnosti. Život nam je mnogo, mnogo, mnogo bolje. Ne treba se odricati. Kada pričamo o tome, postoje neki pisci za koje kažu da su bili jako loši ljudi. Da. Evo, ja poznam neke koji su jako loši ljudi, da su fantastični pisci. Kako praviti granicu između umetnosti? To je jako teško. Da. Imam lično iskustvo, pošto sam dugo već na sceni, jako sam blago nepoznata, što je samo po sebi u redu. I ja poznam jako mnogo autora i autorki. S mnogima sam prijateljica, imam baš među piscima dosta prijatelja. Imam književna prijateljstva, imam i privatna prijateljstva i tako dalje. I postoje neki pisci, imam razne anegdote, nevjerojatno mnogo, eto, sa nekim osobama za koje mislim da naročito nisu, ne sviđa mi se kao ljudi, ošto fantastični kao pisci. Jako je teško to. I zato je bolje da čovjek bude potpuno tu, kao čitaš, nemaš pojma, diviš se, super. To samo smeta, mislim. Najvažnije je knjižno delo i kako mi s njim vodimo dijalog. Čitava ova knjiga je zapravo na osnova nekih genijalnih crtica koje se pojavljaju u životu. Malo pre smo pominjali neka bitna imena pop kulture i meni to najčešće liči, na primjer, na ono što jedan nekada veliki band R.E.M. je radio. Michael Stipe je zapravo davao u toj svojoj poeziji ono kao crtice, pa ti od svega toga stvori ostalo u priču. Mislite kao u recepcijskom smislu da. Za svoj bend? Da, pa i u recepcijskom, ja kao konzument mogu da pričam zapravo, jer ja sam bio samo konzument njihovog stvaralaštva. Mislim, reči su nevjerojatno osobe, ako se već bavim, književnošću, bavim se, za mene je to nešto najbitnije, ne postoji ništa bitnije, mislim, reči. Sad malo pre smo nas dvoje baš pričali kako nije u redu da se dijalekti ne tretiraju ravnopravno sa takozvanim standardizovanim jezikom. I ja smatram da bi trebalo pokrenuti neku kampanju u vezi s tim, jer sam u susretu sa ljudima, na primjer iz Vranja, što ja znam, ja sam čula neke genijalne izraze, ne postoji, to je toliko slikovito i toliko je fantastično da ti ne postoji zamena za to. I onda je to osiromašenje jezika i uopšte taj neki rad na jeziku, poštovanje jezika, poštovanje književnosti naših tih predaka književnih, to se sve stapa. I mislim da je to neki poklon čitaocima, zato ljudi i pišu, zato mi pišemo. Da to što smo saznali, što smo uradili, delimo s drugima. To je meni bilo čudno kad ste već pomenuli razgovor koji smo imali malo čas o dijalektu. Siguran sam da su svi ljudi vaše delo pre svega percipirali kao neku jako, jako urbanu stvar. Dakle, stvar koja se tiče grada i svega ostalo. A sa druge strane, ta neka urbana populacija ima neki odliv prema dijalektima, kod vas to nije slučaj. Mislim da je to mit takođe, da se tamo prave neke te razlike, urbano, a šta je suprotno od urbanog? Mislim, mi smo svi ljudi seljaci suštinski, kao što smo divljaci suštinski, kao što smo majmuni suštinski. Znači, razlika između genetska, među nas i šimpanze je nešto 1%, što nije bez veze. I u ostalom, kad pogledate kako izgleda svet, koji je pun nasilja, tog nekog isključivanja i divljaštva, to je deo. Znači, kultura je između ostalog toliko vredna, jer nas ona nekako pripitomljava i utiče da se nekako više poštujemo, da čujemo jedni druge. Te različite svetove, mi svi živimo u svom svetu i vrlo često paralelnom svetu. Tako da,
možda umetnost to nekako menja, jer što onak prolaskom kroz određene te neke matrice umetničke, mi se menjamo. Znači, ja verujem da umetnost zato postoji, da bi se čovjek promenio unutrašnje za milimetar, ali promene postoje. I stvarno mislim da knjige menjaju sve. I mislim da je važno da se čita. Dakle, centralni deo današnjeg programa na Salonu knjige i grafike bio je posvećen delu Vlade Arsića. Vlada Arsić zaista bogat savremeni autor, do sada je objavio 8 romana. Mi smo pred sam početak njegove promocije razgovarali sa njim, a kako smo mogli da saznamo i od ljudi iz Pirotske narodne biblioteke, radi se o jednom od najtraženijih srpskih autora u Narodnoj biblioteci u našem gradu. Dakle, dobroveče, nastavlja se salonski život, sinoć je otvoren 24. salon knjige i grafike, a drugog dana salona knjige i grafike, centralno mesto, bilo je posvećeno stvaralaštvu Vlade Arsića. Ja imam zaista veliko zadovoljstvo da Vlada Arsić bude i gost regionalne televizije Pirot naše salonske hronike. Zaista, pre svega, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za naše gledalce. Kada sam razgovarao sa organizatorima sinoć, kada sam ih pitao kako su ih birali neke pisce, rekli su mi da je jedan od kriterijuma bio i taj koji su najčitaniji autori u Pirotskoj narodnoj biblioteci. Vi ste, eto, jedan od najčitanijih u Pirotskoj biblioteci. Je li vam prijatelj? Pa mislim da nema veće satisfakcije ni za jednog autora od toga da su čitani. Ja sam godinama radio pre svega u novinarstvu i onda mi je bilo jako važno da imam dobru priču. Kad imam dobru priču, imam dobar i roman, a kad nemam dobru priču, onda i ne pišem. Ja sada, kad već pominjete u startu novinarstvo, puno pisaca je zapravo sticalo to neko prvo iskustvo u novinarskim delovi. Kada kažem to, ne mislim samo i na savremene autore, već tokom istorije srpske književnosti puno je takvih primjera. Crnjanski, na primjer, prvi pada na pamet. Svakako, u posljednjih, ajde da kažem, u naše savremeno doba, ako bi tražio objašnjenje zašto novinari beže u književnost, zato što nam je u novinarstvu na neki način smo izgurani. Svi mi koji smo nekad radili dobru reportažu, svi koji smo radili neke ozbiljne tekstove, za to savremeni mediji više nemaju ni prostora ni mesta, i ako bi želi da napravimo neku ozbiljniju priču, okrenuti smo da napišemo knjigu. E sad, ono što je zanimljivo za taj neki moj književni opus koji radim, ja sam do sada objavio 10 naslova, dva potpuno različita žanra, jedan koji apsolutno ne volim da radim, a to je socijalna patologija, a to su istinite... Priče pre svega o mladim ljudima. Tako je, sve one pošasti koje prete deci i omladini, i to su knjige koje su nastajale u neposrednim razgovorima sa roditeljima koji su na ovaj ili onaj način izgubili svoju decu. Kažem, to je nešto što zaista ne volim da radim, treba imati stomak i za pisanje i za čitanje, ali su te knjige jako, jako korisne u smislu, ako već morate da se suočite sa zlom, onda je mnogo bolje putem nekog filma ili kroz neku knjigu nego u nekoj surudoj stvarnosti. Izvinjam se što vas priknem, pre nego što pomenemo i ovaj drugi deo koji se tiče nekih romansirane istorije. Vi ste posle ovih knjiga koje ste objavljivali, koje se tiču pre svega mladih ljudi, postali, ako se ne varam, i predavač na... Jeste, ja sam jedan... Ako se ne vrame, jedan od osporo ljudi koji nema nikakve veze sa MUP-om Srbije, ako imaju licencu MUP-a da mogu da predaju na temu narkomanije, pedofilije, trgovine ljudima, sekti, znači ono najgore. I zaista sam, te knjige su mene povukle da idem po Srbiji i da držim deci predavanja, pričamo, ja zaista ne teoretišem, ja im ne pričam šta sve može da im se dogodi zato što nemam pojma, ja im pričam samo ono što se nažalost već dogodilo i kako se to dogodilo. I onda se oni prepoznaju, izvlače pouke i nekako oprezniji su u nekim oblicima komunikacije sa ljudima iz virtualnog sveta, pa čak i stvarno. Kad već pominjamo da završimo tu priču, sarađujete i sa fundacijom Tijane Jurić. Tako je, tako je, to je sada... Koliko se promenilo od kako je počela da radi fundacija? Ali se promenilo nekako svest ljudi o važnosti tih problema? Na nama je da radimo na promeni svesti. Nama je neka životna deviza, ako spasimo jedno jedino dete, mi smo ispunili našu misiju. Ali zaista verujem da je najvažnija preventiva, a do preventive ne može doći ako guramo glavu u pesak i verujemo da se to dešava samo tuđoj deci ili nekim nepoznatim ljudima. Nažalost, iskustvo pokazuje da se vrlo ovako može dogoditi i nekom od naših najbližih. Sada, drugi deo vašeg stvaralaštva nekako je vezan za istoriju Srbije, to je neka romansirana istorija Srbije. Kako birate teme? To je ona strast, ne, stare škole
novinarstva, istraživačko novinarstva. Ja jako volim da rudarim po arhivama. Obično tražim jedno, a nađem 10 potpuno druge stvari. Zaista nailazim na neke događaje koji su potpuno promakli ispod radora naše zvanične historiografije ili je namerno gurnuto po tepih još kad se dogodilo. Tako da sve moje knjige u principu izazivaju i veliku polemiku u javnosti kao da li je moguće, pa se kasnije ispostavi da jeste moguće. Takva je knjiga bila Brodolom o najvećoj rečnoj katastrofi u Beogradu, za koju se do izlaska knjige čak nije ni znalo. Mi smo u centru Beograda imali, kažu, srpski Titanik. To je zaista bila nesreća ogromnih razmera, da smo imali 126 utopljenika za manje od 3 minuta. Zatim, to je knjiga o najvećoj epidemiji u istoriji Srbije. To je epidemija peglovog tifusa u Srbiji 1915. za koju mogu da kažem samo da uporedim sa nekim drugim, mnogo poznatijim epidemijama. Od variole vere 72. godine u onoj velikoj Jugoslaviji umrlo je 38 ljudi. Od epidemije ebole u zapadnoj Africi za 6 meseci umrlo je oko 10.000. Pardon, za 6 godina. A od epidemije peglaca za 6 meseci između 130 i 200.000 ljudi. O tome se apsolutno ništa ne zna. Zatim priča o moštima Svetog Save i knjiga Osinje gnezdo, gde ja ne bez razloga i ne bez dokaza tvrdim da mošti nikada nisu spaljene na Vračaru i da one postoje dan danas, čak i da crkva zna za to. Zatim to je priča o, to je Noć Arhangela koja prati sudbinu potomaka Karađorđevih ubica i uvek je nešto što izaziva veliku pažnju čitalaca, pogotovo što to nije ona suvoparna istorija, da su samo datumi i brojevi, to je romansirana istorija koja ima fikcije, ali ta fikcija u mojim romanima služi samo kao vezivni materijal da bi spojio neke likove i događaj i da bi se saživali sa tom epohom, sa tim vremenom i sa tim ljudima. Sada pada mi na pamet, Pekić je nekada pričao, parafraziram, da smo mi čudan narod, da mi menjamo istoriju događaja iz prošlosti, a da nam se čini da je budućnost nepromenjiva, što je otprilike neki paradoks. Po meni, ja moram da se ogradim, ali po meni istorija je najranjivija naučna disciplina, podložna upravo tome revizijama, izmenama, zaturanju i tako dalje. I zato je jako bitno da se stalno podsjećamo. Jer možemo samo na jednom primjeru mogu da ilustrujem kako sve može u istoriji da se promeni ako nastavimo da ćutimo, ako ne uložimo dodatan napor da zadržimo nešto što se zove istorijski fakt. Mi ćemo zaista doći do toga da je Srbija izazvala prvi svjetski rat, ničim izazvala. Jer bukvalno sve vodi ka tome. Kada već pričamo o tome, kako birate događaje kojima želite da se bavite iz istorije? Pretpostavljam da je to plod nekog dugotrajnijeg istraživanja. Događaje biraju mene. Znači, za Noć Arhangela i sudbinu potomaka Karađorđevih ubica, čuo sam negde u Šumadiji, neko mi je pričao da je poslednji potomak Nikola Novaković, čoveka koji je zamahnuo sekirom i ubio Karađorđa, da je poslednji njegov potomak stradao u bioskopu 20. oktobra 68. godine, 150 godina kasnije. To je za mene, odmah se pale sve lampice, odmah počinjem da kopam, da istražujem i tako je nastala knjiga. Za Brodolom sam slučajno na zemljskom groblju video nekoliko humki sa istim nadgrobnim spomenikom, da su ljudi stradali u toj nesreći Broda Niš. E sad, nesreće se dešavaju i nisam obraćao pažnju dok godinu, dve dana kasnije na novom groblju nisam video čitavu parcelu ljudi koji su sa tog groda. Onda sam shvatio da je to nešto veliko. Znači, bukvalno događaje jure mene. I kako završavam sa jednom knjigom, tako se javlja nešto drugo. Još samo za kraj da vas pitam, pomenuli ste malo čas da ste se preselili na selo, čitao sam nešto o tome, je li to potraga za nekom inspiracijom, da se traži neki mir, da se pobegne od urbanog ludila? Ja sam celo života pričao da kad jednog dana ostarim da ću otići da živim na planinu. I onda kad sam napunio 60. rođendan, u stvari prošle godine, shvatio sam da s vama više nisam mlad, mislim, kad ću da odem? I onda sam u maju ovako počeo se preseljam i evo već nekoliko meseci živim na planini između Valjeva i Bajina i Bašte na putu za Taru. I mogu vam reći da je to potpuno druga dimenzija života. Mnogo manja razlika je u kvalitetu života između Beograda i Njurka ili Beograda i planine. I drago mi je što sve veći broj ljudi, pre svega mislećih ljudi, napušta tu jednu urbanu jezgru koja je već postalo nenormalno i što se tiče gužvi, što se tiče nervoze i što se tiče ljudi i drugih toksina. I ja se nadam iskreno da će ova Srbija početi ponovno da se popunjava. Hvala vam puno i puno sreće u daljem radu. Hvala i vam.
Dakle, kao što ste mogli da čujete u najavi, ove godine Dom kulture kao organizator pripremio je brojne nagrade za posetioce salona knjige i grafike. I sami pretpostavljam da znate kako ide princip. Tokom trajanja salona knjige i grafike uvek se izlače one dnevne nagrade sa vaučerima, a poslednjeg dana naravno bit će određeni i glavni dobitnici, dakle najvrednijih nagrada, ali mi pre toga da pogledamo u ko su današnji dobitnici. I ove godine smo na 24. salonu knjige i grafike spremili dosta vrednih nagrada za naše posetioce. Danas ćemo izabrati, ćemo podeliti 5 vouchera u iznosu od po 1000 dinara za kupovinu knjiga na salonu knjige i grafike. Znači, molimo sve one koji dobiju nagradu da dođu od sutra do kraja sajma da podignu svoje nagrade. Prvu nagradu, voucher od 1000 dinara, dobija, samo da vidimo, Nevena Blagojević, 062-108-5, broj telefona. Sljedeći voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga na našem salonu knjige i grafike dobija Sara Stojanović, 061-231-5. Još jedan voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga dobija Snežana Nikolić, 064-30-99. Još jednu nagradu, voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga, dobija Nemanja Mančić, 061-322-2. I poslednji voucher od 1000 dinara za večeras dobija Sanja Ristić Marković, čini mi se, iz Stanarske Rajića, 069-207-71. Pozivamo srećne dobitnike da dođu ovdje do medije centra Doma kulture na salonu knjige i grafike, da podignu svoje nagrade i mogu na bilo kom štandu ovdje da kupe knjige za ove vouchere. Dakle, bila je ovo hronika drugog dana salona, 24. salona knjige i grafike, koji će trajati čitave nedelje do sledećeg petka ovde u sportskoj dvorani Kej. Ja vas pozivam naravno da posetite salon i da pratite program hronike u okviru programa regionalne televizije Pirot. Pozivam vas da sutra od 18 časova budete ovde, s obzirom da u 18 časova kreće promocija posvećena delu Bojana Ljubenovića. U pitanju je jedan savremeni roman, Da je bolje ne bi valjalo. Radi se o jednoj zaista urnebesno tragikomičnoj priči, pa dosta razloga da i sutra budete ovde u Hali K, ali i da pratite program regionalne televizije Pirot. Prijetno!